Dragi prijatelji, pre svega da vam se zahvalim što ste me u ovolikom broju sačekali ovde u Knjaževcu i što vam nije bilo teško da izdržite ovu vrućinu letnju. I ja imam nekoliko stvari. Ovo što smo kasnili sa putem tih 25 kilometara koji povezuju Knjaževac, Minićevo i Zaječar, to ćemo odmah da krenemo za koji dan da radimo, tako da ćemo taj ključni put da završimo. Ono što je važno, to je da još više, još snažnije razvijamo Staru planinu, jer dobar deo ljudi već radi u turističkom sektoru na Staroj planini, da pokušamo dodatno da je razvijemo, da pokušamo dodatno da podstičemo voćarstvo. I ono što su me već pitali ljudi ovde, ko da si Đokiću sve nagovorio, svi pitaju za tu halu, svi pitaju za halu, hala je 3 miliona evra, neću da vam obećam sasvim, ali pokušat ćemo da preko Kancelarije za javne nabavke krenemo u izgradnju i da brzo završimo tu halu za Knjaževac. Pokušat ćemo takođe, žao mi je što neki ljudi vole samo sebe da čuju, a ne vole drugog, ali ako uspemo da završimo ovo oko IMT-a i da taj prostor, da za taj prostor dobijemo 90-100 miliona, onda će prvo radnici kao prvog reda poverioci da se namire, ali ono što je mnogo važnije, to će značiti da dovedemo i da pokušamo da dovedemo nekog od investitora i da imate još jednu fabriku u Knjaževcu, da time garantujete sigurnu budućnost vašoj deci. I želim da kažem penzionerima da će imati ove godine veće penzije, ljudima koji primaju socijalno da će imati ove godine povećanje, ljudima u javnom sektoru da će imati povećanje, a bez povećanja javnog duga, dakle, da ćete polako ali sigurno živeti bolje ako budemo uopšte živeli. Jer u Knjaževcu smo za poslednjih 20 godina izgubili trećinu stanovnika. I naravno da su za to krivi oni koji su uništili privredu, koji su oterali ljude odavde, koji su pozatvarali fabrike i sve pogone koje smo imali. Ali vas ja molim, mi ne možemo skoro i brzo iz toga da se izvučemo, jer nam je fertilna baza veoma niska, veoma mala. I zato bi trebalo i zato ćemo posebno da razmišljamo o Timočkom okrugu, kako dodatno da pomognemo, ne samo 4.000 evra za treće dete i za to što imamo profesionalne majke, dakle, na takav način, već da vidimo da država dodatno pomogne, jer bez dece, bez budućnosti nam ne vredi to što ćemo da gradimo puteve i da gradimo hale. Deca moraju da igraju košarku, fudbal i rukomet u tim halama. Ja vas samo molim da to razumete, ja vas samo molim da to razumete i da pomognete i sebi i svojim porodicama, ali i svojoj Srbiji na najbolji mogući način. Hvala vam još jedan put, trudit ćemo se, borit ćemo se i daćemo sve od sebe da Knjaževac izgleda mnogo drugačije i mnogo bolje za samo nekoliko meseci, a ne nekoliko godina, da tu promenu vidite i da budete sigurni da će vaša deca imati gde da ostanu. Sve najbolje vam želim, hvala za svu podršku i vidimo se uskoro ponovo u Knjaževcu. Hvala vam najlepše.